Miko, Raf umalo da strada. Ovo nije igra. Kada će to da ti dopre do mozga? Umalo da svi stradamo, Jack. Ti, ja, Raf, čak i oni. Pa, ako je ovo običan dan sa autobotima, onda ovo nije za mene. Ne više. Jack, nismo imali nikakvu nameru da vas ugrozimo. Nažalost, nije sada više samo vaša bezbednost ugrožena, već bezbednost celog čovečanstva. Poštovat ćemo vašu odluku ako želite da odete. Da ne dužimo, vrata su otvorena. Hajde, Rafe. Biću ja dobro, Jack. Vidimo se u školi. Naravno. Znam, vi ne postojite. Nemoj da te opominjem. Molim vas, gospodaru Megatrone, nisam mislio da... Naredio sam ti da čekaš uputstvo. Umesto toga, tvoji glupi postupci su mi oštetili brod i odložili sve planove. Moje su namere časne, gospodaru. Hteo sam da se otarasim Optimusa. Optimusa smem da se otarasim samo ja. Da li me razumeš? Razumeš li? Gospodaru Megatrone, sve ću da ispravim punemce. Znam kako da sve vratim kao što je bilo. Objasni, Starscreame. Brzo. Sad mi je jasno zašto si žurio kući. Zar nemaš ti neka uzbudljivija posla? Dakle, ovde provodiš vreme. Znaš, u Tokiju imam divne roditelje i dve mačke, Chi Chi i Ding Dong. Išla sam u dobru školu na časove klavira od treće godine. O, baš divno. Ne, baš je dosadno. To nisam ja. Što misliš da sam došla na razmenu ovde? U Jasper u Nevadi. Svetski grad zabave. Da, dobro. Slagali su u brošuri. Časovi i klavira su još u stvari bili i zabavni. Ali onda, za ovih par dana... Hoćeš nešto da kažeš? Naravno! Videla sam šta si uradio danas, kad si spasao Rafa. Došao si da spaseš mene! Vaspitan sam da budem odgovoran. Prema školi, prema mami, mom poslu. Čoveče, saslušaj me! Nisi ti za pljeskavice! Ti si rock zvezda! Nemoj da se praviš da si normalan, Jack. Ne uklapaš se. Rođen si da uradiš nešto više. Hvala, Miko, ali mi normalno sasvim odgovara. Oh. Nije moguće. Optimuse! Ovo je šema za izradu generatora vremensko-prostornih vrtloga. Megatron će da napravi svemirski most, ako već i nije. Što pre ode, to bolje. Balhede, svemirski most radi u dva smera. Megatron neće da napusti Zemlju, već da preko njega dovede svoju vojsku. To je glavna predstava koju je pominjao. Ali jedino mesto gde Megatron možda može da nađe toliko palih ratnika je... Tačno.